I tu je taj pokret kao krenuo, znaš, tehno, oni skvoteri što su ulazili u one napuštene zgrade pa živeli kao. Ok, da. I tu su nas puštali. Jer smo ono kao mi, znaš, nešto Alba Berlin, ono niko pojma nema šta je Alba, kao Alba, a to je, mislim da kompanija radi reciklažu ili tako nešto, nisu ni to znali. Znaju Hertha Berlin i to je to. I tamo su nas puštali jer nije tolika gužva i pomama bila kao za Berghajinom. Ali meni je ipak draže bilo što sam tamo ušao jer je Trezor ipak ono legendarni klub. To je ovako isto dva stara neka šta god mesara ili nemam pojma ni ja. Dole se ulazi, dole je ono tvrdi taj tehno, gde ti staneš u sredinu stage-a i ozvučenje je tako jako da ti, ja ne znam, ti ne čuješ, da, i ne čuješ svoje misli. A gore je kao taj mekši fazon na tom, ajde da kažem, nultom spratu u prizemlju. Ima ogromna ona Tesla kugla, jesi vidio to nekad? Kupuju se one male, pa kad staviš ruku, ono kao pukne ona munja, znaš, ono, samo ogromna onako i u onom polumraku, znaš, baš dobro.